sebi. Ja tog čoveka maksimalno poštujem, ali on pre svega je stariji od mene i može otac da mi bude. I jako je ružno da slušam moji roditelji da sam ja imala nešto sa čovekom sa kojim sam samo bukvalno tu poslovnu saradnju. Tu poslovnu saradnju imala i ja se zahvaljujem njemu na tome. Tako priče, lepo dokaze. Samo ti priče da se imala sa časom. Da, oni dalje nastavlja, a ja vas molim normalne, a svi još normalni, da kad imam svađu sa vama, probate nešto drugo da mi kažete, da probate da nađete. Miki je poslednji bio taj koji... Ja nisam rekla... Miki je bio poslednji taj koji mi je spomenuo čoveka. Ja to nikada nisam...